U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas, 18. septembra, po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 1. oktobra, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetitelja Evmenija Gortinskoga i svetu mučenicu Ariadnu. Njihovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede, na smirenom čoveku počiva blagodat Božija. Smirenje je, braćo, dovoljno da bi čovek stekao Božiju blagodat. Često me pitaju koliko je vremena potrebno da bi čovek stekao Božiju blagodat. Neki mogu čitav život da žive naoko duhovno, da se podvizavaju i da sebe misle da su nešto, ali takvi nikada neće steći Božiju blagodat. A drugi za kratko vreme steknu blagodat zato što su se smirili. Ako se čovek istinski smiri, blagodat Božja može da ga oseni u trenutku, da ga učini sličnom anđelu i da ga uvede u raj. Ali ako se pogordi, u trenutku će duhovno pasti i naći će se u adu. Blagodat Božja, braćo, silazi na smireno krotkog čoveka. Na smirenom krotkom čoveku počiva duh Boži. Setimo se šta kaže prorok Isaija. Na koga ću pogledati ako ne na krotkoga i ćutljivoga? Bog traži od nas samo malo smirenja da bi nam se približio, a onda sve svoje preobilne darove izliva na nas jedan za drugim. Bog voli da smirenome čoveku daruje veliku blagodat, koju mu daje čak i kad čovek to ne traži. Takav je duhovni zakon. Zar se u Evanđelju ne kaže, Bog se gordima protivi, a smirenima daje blagodat? Tako je Bog odredio da bude. Smireni, dakle, znači onaj koji ima blagodat. Vrlo smireni čovek prima od Boga veliku blagodat zato što smirenje poput sunđara upija u sebe Božiju blagodat. Smirenje otvara dveri nebesne i tada na čoveka silazi blagodat Božja, a gordost ta vrata zatvara. Niko na nebo ne ushodi svetovnim samouzvišavanjem, već duhovnim samoumanjivanjem. Ako se čovek ne smiri, neće proći kroz uske dveri raja, a ni u ovom životu neće imati mira, nažalost. Bože, daruj nam silu Tvoju da se smireni i krotki javimo pred dveri Tvoga carstva da bi nas prepoznao, jer si Ti sam rekao preko svetih svojih, smirenima Gospoda je blagodat, a gordima se protivi. Tebi slava i hvala vavijek. Amin.